I pasim sa mene sjećam da igramo GTA San Andreasom. Da. Inače zovem se Anes. Znači danas ćemo da vozimo malo motora. Inače ako hoćete da baš sad da ne igramo, ne igramo Samp, nego da igramo nešto, da igramo ono obično, da se malo zabavamo. Ali danas ćemo da igramo Samp, znači izvinite što nije bilo sedmicu dana, mislim nije bilo ni klipova, zato što bio sam kod Elke, nismo mogli ništa snimati, znači bio je i zbog da iđe sin, znači pa smo se bili vani uvijek i tako. To, stop. Ajde, siđi. Gledajte sad ovog, šta sam, brate, našao. Ne, mogu li ovo, da mogu za ovoga pucati? Lažeš. Fuck, ne mogu. Evo četvrtočkača. Kakav četvrtočkaš. Bug je zakon. Jebem vas, eto. Jebem vas. Ajde ulazi, fuck. Stvari jebem te, ne jebem. Fuck, ubit će me, ne. Fuck. Probušuju mi gumu, fuck, ne. Fuck, iskači. Al kako? Kako u pičku matarnu? Imamo helikopter, nama jebote. A daj sad, jel morao sad i ovaj dragon? Ajde uzleći. Kako ga na glupo mjesto stavio? Umriću. Fuck! Dead and land me ubio. Da, ajde sad ću malo drugčije izgleda. Kako to bude izgleda? Terminator. Scout. Assault. Eto, ajde, šta sad? Aj slatajte. Samo da igramo malo. Stvorio sam skon tanka. What? Tu. Stvorio sam skon tanka, to je cool. I tu. Tako dva. Tako dva tanka. Aj malo ćemo voziti tank. Da, ne mogu. Treba nešto klesno. Neka sranja trebaju, znači. Pa te su. Te je nešto da vozim, neko auto. Motori. Inače možda budemo igrali i Samp sa onim Elkom, znači, zašto baš mora sesti na žuti? Zašto baš žuti? Zašto baš žuti? Malo ga na zadnji en. Ovo mi je cool. Inače ako hoćete da igramo policiju i oni zatvorenih kao oni bandit, to je tako slavno recite. Idemo tražimo ovaj vamo, sine znam, ovi su u timu. Pa ja sam gotov. Ja mislim da su u timu. Dvojica. Ne, fuck, zašto ideš tamo? Zašto si toliko retardiran? Inače ljudi, to je bilo to za epizod, vidimo sljedeće. Tada veliki pozdrav.